šta je to kod Bele? Izgleda da je to mala žele kola. Kako slatko. A šta je kod ostalih? Opa, to je srednja žele kola. Jill, baš ti se posrećilo, ali ne više nego Tyri, jer je ona dobila ogromnu žele flašu. Bela, jesi vidjela? Pa šta, i ja imam žele kolu. Da, ali moja je ogromna. Devojke, prestanite već da merite ko šta dobio. A bolje probajte vaše kole. Jao, žele flaše pogodila Jill. Ups, izvini Jill, stvarno nisam htjela, daj to ovamo. Dakle, vreme da probam. Kako super. To je divno. O da. Sad je mored. Dakle, treba će mi tanjir. A preko ću staviti žele. Uzet ću viljušku i nož. Da, hoću da isečem žele na male komade. Odlično. A sad ću probati. To je prelepo. Baš mi se sviđa. O, smislila sam kako da prankujem Jill. Uzet ću njen žele i staviti umjesto njega pravu flašu. Kako ukusno. Hoću još. Jao, o ne, šta je to? Zašto me je poprstala kola? Jill, to je bio prank od Tyre. Bela tu sigurno ništa nije kriva. A Tyra je već stigla da pojede sve. Ma dajte, bilo je smešno. Dakle, vreme je da probam svoju kolu. Sad ću probati. Jo, a šta tu tako gledate? Čekajte, je li to vas moja žele flaša tako privlači? Zabavno. Hej, moj prst. Oho, devojke su tako ogladnili da ne primeću razliku između tvog prsta i želeja. Šta? Ne, neću vam dati, to je moja flaša. To će biti naše. Hajde, jedi to. O, da, to je prelepo. Nevjerovatno, pojest ćemo sve do kraja. Da, ja obožavam žele. O, prelepo, ne mogu da se zaustavim. Devojke, ali to je moja hrana. Jo, nikad nisam vidjela devojke takve. Da je bilo ukusno? Da, slažem se. Pa ćemo nastaviti? Da. Moramo pojesti sve do kraja. O, blago nama. Prelepo. O, da. Što više jedem, više mi se jede. Ojoj, plašim se. Tyra, još nisi pojela svoj žele? Onda se oprosti sa njim. Da, devojke će ga pocepati. Jo, kao da sam u kavezu sa gladnim tigricama. Ne bih htjela da budem na mjestu ovog želeja. Užas. Kako mala porcija nudli, to izgleda slatko. Još su i sa sirom. A Bela ima srednju porciju, to je već ozbiljno. A Jill je dobila najveću porciju. Kako ćeš pojesti sve to? Wow, blago meni. Wow, blago tebi. Hoćeš dati meni? Razumela sam, nećeš. Okej, znala sam da si cicija. Dobro, probat ću moje nudle. Imam male štapiće. Jedva čekam da probam. Kako ukusno! Čekajte, a zašto ne mogu otkinuti nudlo od pakovanja? Nešto nije u redu. Jill, pomozi! Hajde, vučem! I još! Umorila sam se. Ove sirne nudle su baš ukusne, prelepo. Daj ovamo. Pa to je stvarno sir. Divno, završila sam. Šta je to? Tyra, odakle to ovdje možeš da paziš malo? Dobro, nema veze. Sad je moj red. Jako želim da probam svoje nudle. Nudle su mi upale u nos, a sad ću da kinem. Kako odvratno! Bela, šta je to? Zar su to stvarno tvoje bale? Fuj, sad ću povratiti. Kako gadno! Fuj. Pa šta da ti radim? Okej, treba probati. To će sigurno biti ukusno. O, da. Pogledajte koliko sira.
super. Hoću još. Da, planiram da pojedem sve do kraja. To je divno. Jao, kako Bela privlačno jede. Hoću ja. I vreme je da probam moju ogromnu porciju. Jao, sve sam ispustila. Dobro, uzet ću još. O ne, sve pada. Sigurno nešto radi pogrešno. Nema veze, imam ideju. Stavit ću viljušku na bušilicu. Tako ću moći brzo da uvijem nudle. O, da. O ne. To je previše moćno. Kako sada zaustaviti to? Ups. Nema veze, imam još jednu ideju. Treba mi projekat. Tačno, smislila sam. Gledajte, to je moj robot koji će me hraniti nudlama. Sad ću ga sastaviti. Tu će biti tedogan. A ovdje će biti robot. Eto, aplauz za mene. A sad ću proveriti kako radi. Wow, gledajte. On stvarno radi. On će stavljati nudle na tobogan, a ja ću ih hvatati ustima. Odlično, to mi treba. Wow, neverovatno. Bravo, Jill, ti si stvarno genije. Hajde još jednom. Neverovatno, to je jako zanimljivo. Dakle, robot je vas sve nahranio. Super. Hvala ti puno, robote. Jao, kakva mrva. To je mala flašica sa želeom sa ukusom Hubabube. A šta je kod ostalih? Wow, to je srednji žele sa Skittles, cool. To mora biti mnogo slatko. Jao, a Bela je dobila ogromnu porciju žele sa mentosom. To će biti osvežavajuće. Dakle, Jill, počinje. Vrlo rado. Sad ću da stisnem i evo ga. Vreme je da probam. O, da, to je prelepo. Znate, mogu čak napraviti i balon. Gledajte. Jao, što je sa njim? Baš čudan balon. Šta da radim sa njim? Smislila sam. Gledajte i eto. Napravila sam malo kuće. To je slatko, jel da? Divno. O, kako kula, daj meni. Hoću da vidim. Wow, kako dobra igračka. Ups, pukao je. I sva ruka mi je sad lepljiva. Gadno. Jill se to nije dopalo. To je ipak bila njena igračka. Izvini, Jill, nisam htjela. Okej, sad ću probati šta je kod mene. Wow, to izgleda mnogo privlačno. A kakav je ukus? O, to je predobro. Mnogo mi se sviđa. Neverovatno. Tara, tako smešno jedeš. Pogledaj sebe sva si u Skittlesu. Hej, prestanite da mi se smijete. Osvetit ću vam se. Sad ćeš i ti biti sva u Skittlesu. Eto ti. Šta? Nisi pogodila. O ne, pogodila si moju flašu. Sad mi je rupa u flaši. Ali to je čak i zabavno. Da, a mogu da probam. Baš ukusno. Sad imam tako svež dah. Gledajte. O, kakav mraz. Zanimljivo. Pogledajte, okolo je sve u pahuljicama. Jao, izgleda da Jill ne vidi ništa. Smrzle su joj se naočare. Ali to je svakako lepo. Bela, hajde još. Da, vrlo rado. Sad ću pokušati još jednom. Eto, još malo pahuljica po vašoj poručbini. Wow, kako super, mnogo lepe pahuljice. Sad ću obrisati naočare, tako je, sada sve vidim. Jao, Tara se smrzla, šta da radimo? Jao, Bela se zagledala u pahuljice i ne obraća pažnju na vas. Šta onda da radim? Dobro, mogu pokušati da je odledim uz pomoć fena. Možda će to pomoći. Sad ću probati. O, to radi, svaka mi čast.
Hvala ti, Jill, pomogla si mi. A sad će isto biti Beline pahuljice. Hej, to nije smešno. Zašto ste uradili to? Želim kućicu od medenjaka. Hoćete mi napraviti, jeli? Naravno, draga, to je prosto. Potrebno je uzeti testo. Eto ga. Sad ću ga razvaljati. Odlično. Zatim ću izrezati kućicu od testa. Odlično, sklanjam sve suvišno. I stavljam naš medenjak da se peče u rernu. Tako je. Sad čekat ću par minuta. Gotovo. Pogledajte kako to ukusno izgleda. Sada mogu da sastavim kućicu od medenjaka. Ukrasit ću je šećernom glazurom. Aha, tako je. A moja mala Cleo obožava sve roze. Sigurno će joj se dopasti moja ideja. Napravit ću lepu šaru po celoj kući. Nacrtat ću prozor i vrata. Eto, ispalo je lepo. Zaka, šta si ti smislio? Ja ću napraviti kućicu od Oreo kolača. Poređat ću kolači ovako. Da, između njih ću staviti Kit Kat, a zatim ću na Oreo namazati Nutellu. Da, tako je. Zatim ukrašavam sve milkom, a posle M&M s bombonama. Moja sestra Cleo obožava te bombone, kao i ja. Dakle, sipat ću sve unutra. Odlično. To je to, ja sam završio. Baš super, jel da, bako? Bravo, a šta je kod šefa? Jao, pogledajte bolje kako radi profesionalac. Možda ćete bar nešto naučiti u ovom životu. Dakle, naneću mnogo krema. Tako je. Zatim ću ukrasiti sve kremom od vanile. Ostalo uraditi još malo detalja. Super, baš sam se umorila, ali sve je gotovo. Cleo, može da probaš. Wow, kako je cool! Želim nešto da probam. Počet ću od ovog čokoladnog dvorca. Probat ću jednu kulu. Wow, to je jako ukusno. Idemo dalje, šta je ovde? Opa! Kućica od torte. Probat ću. Oduševljena sam, to je jako ukusno. A šta je ovde? Probat ću. Kako je tvrdo. Ne mogu da zagrizem, ali došla mi je bolja ideja. Razbit ću ovu kućicu. Ja, eto ti, udaram. To je zabavno. To je to, miriše ukusno. Vreme je da probam. Šta? Ju, to je odvratno. Odlučila sam, kućica šefe pobedila. Ozbiljno? Baš mi je drago. Prva pobeda je odmah moja. Sada želim jelo u stilu barbike. Ajde, počnite. Odmah mi je došla ideja. Dakle, potrebna mi je Nutella. Sipat ću je u kalup za čokoladu. Tako je. Unutra ću dodati šećernu vunu. Znam da svi vole kombinaciju čokolade i šećerne vune. Tako je. Ali to još nije sve. Uzet ću testo katajfi. To će biti jako ukusno. Stavit ću par kašika. Mislim da je dovoljno. I na kraju ću preliti sve roze čokoladom. To je to. Ostalo je sve razmazati i zalediti čokoladu. Koristit ću sprej za hlađenje. To je to. Mogu izvaditi čokoladu. Wow, meni ispala odlična roza čokolada. Bako, šta je kod vas? A ja sam odlučila da napravim palačinke. One će biti roze. A unutra ću staviti malo Nutelle. Da, moje palačinke će biti sa čokoladnim punjenjem. Ekstra. Ali ovdje sigurno nešto nedostaje. Treba razmisliti. Tačno, šlag. Da, dodat ću ga odozgo. Divno. I ukrasit ću sve malinama. Izgleda jako ukusno. Bako, možeš da pridržiš ovaj portret barbike? Hvala, drži ovako. Sad ću da pogledam i da nacrtam palačinku u obliku barbike. Cleo će sigurno biti oduševljena mojim umetničkim veštinama. Da, napravit ću frizuru, super.
Usta, oči, nos, tako je. A sada treba sve obojiti. Još malo. Svaka mi čast. Ja sam pravi umetnik. A sada okrećem. Kako uzbudljiv trenutak, svi gledaju. Ne smem da se obrukam. Sad ću da okrenem. Leti. Samo da padne na tanjir, molim te. Da, savršeno. Ispao je čudan portret, Zak. A mogao si i bolje? Ozbiljno, a meni se sviđa. Ja sam oduševljen. Cleo, probaj. Wow, već ste završili? Hajde da počnemo od čokolade. Sad ću probati. Wow, to je mnogo ukusno. Unutra je šećerna vuna, šokirana sam. A šta je tu? Palačinke? Probat ću. Šta? Unutra je čokolada? Ekstra? Kakvo je ovo čudovište? Ne, to mi se ne sviđa. Užasno. Rešeno. Pobedila je šef. I ponovo je pobjeda moja, a već je 2:0 u moju korist. A sad mi napravite jelo u obliku Minecrafta, jel može? Dobra ideja. Dakle, potrebna mi je činija. Sipat ću brašno. Posle mleko. Da. I razbit ću par jaja. Zatim treba sve dobro promešati. Uradit ću to uz pomoć multilice. Odlično. Sipat ću sve u kalup. Da, baš ovdje. I ostalo je sve to ispeći. Kada kore budu spremne, onda mogu sastaviti tortu. Kora, zatim krem, opet kora, krem i tako dalje. Eto, a moja torta je spremna. Ukrasit ću je zelenim kremom od ozgo. Ekstra. Nacrtat ću kvadratiće tamno zelenim kremom. A zatim svetlo zelenim. O da, baš sam zadovoljna. To je moja najbolja torta u životu. Odlično. Ostalo je napraviti lice i meni ispao pravi kriper. Šta kažete, bako? A ko je to? Ja nemam pojma. Zak, šta to radiš? Znači to je igra. Okej, shvatila sam. Znam šta da radim. Sastavit ću tortu. Prvo ide kora, a zatim krem. Da, tako je, razmazat ću sve. A preko staviti još kore. Pola kore od vanile i pola crvene kore. A zatim ide čokoladni fil. Miriše baš ukusno. I sama bih to sve pojela. Ostalo je premazati svu tortu kremom. Odlično mi ide. Još malo i... To je to. A zatim tortu treba ohladiti. Uradit ću to brzo uz pomoć spreja za hlađenje. Eto, brzo i efikasno. Preko stavljam ukrasi od marcipana i ispala je torta kao u onom vašem Minecraftu. Eto, Zak, šta kažeš? Ispalo je super, veoma slično. A meni treba Snickers. Iseći ću ga. Nabošću polovinu na štapić i staviti to u moju tortu. Da. Zatim mi trebaju moje jestive boje od Nutelle. Sad ću išarati Snickers. Za početak zelena. Da. Posle crvena. Tako je. Odlično mi ide. I kripere neću zaboraviti. Da. I prasiće. Gotovo. Završio sam. Probaj, Cleo. Wow, super! Od čega da počnem? Znam. Od ove slatke torte sa figuricama. Probat ću. Pa to je Snickers. Ekstra. Svidalo mi se. A šta je sljedeće? Wow, to je torta u obliku kripera. A miris je super. I ukus je dobar. O, da. Zadovoljna sam. I ostalo je da probam posljednju tortu. Ona izgleda kao u Minecraftu. Probat ću. Wow, topi se ustima. Oduševljena sam. Ali ko je pobedio? Znam. Baka, čestitam. A moja prva pobjeda. Dobrodošli u kulinarski izazov.
Dakle, prvo želim tortu sa M&M's bombonama. Jeste li spremni? O, našla sam. Da vidimo. Da, to mi treba. Prvo ću poređati bombone po bojama. Dakle, plave. Zatim zelene, žute, naranđaste i crvene. O, gotovo. A za gornji sloj ću koristiti oblik srca. A šta je ovdje? Sad ću probati. O, baš ukusno. Dodat ću celu teglu za unuku. Eto, lepota. A odozgo ću poređati lepe bombone. Divno. Sada treba pažljivo dići kalup. I eto, kakva lepota. Pogledajte kako lepo curi. O, deo čokolade se stvrnuo sa bombonama. Odlično. Napravljeno sa ljubavlju. Wow. Dobro, sada sad će sve biti. Uzet ću žvaku i zalepiti ravne trake po celoj torti. Tako je. Odlično. A odozgo ću sipati čokoladnu nutelu. Da, kako lijepo curi. Gledajte, sve spremno. Oho, cool. Svaka mi čast, jel da, bako? Treba ti još nešto? Što? Je li to za mene? Hvala. Ne, ja ne jedem. Samo sam hteo da napravim leptira. Eto, on će odlično ukrasiti tortu. A uz pomoć slatkiša ću dopuniti svog leptira. Eto, sjajno je ispalo. Šta je tamo? Gledajte i učite kako treba. Ja sam već obložio šarenim štanglicama celu tortu. Odozgo ću dodati ukusne M&M's bombone, ali ja neću ih samo sipati. To će biti pravo umetničko delo. Još malo? Da, to je to. Ovo je savremena umetnost. Oho! Unuko, posluži se, draga. Wow, kako lepe torte. A šta je ovo? Kako se drži to? Ne treba mi, probat ću ovu statu. To je ukusno. Super. A sad čime je sama torta? Sad ću je probati. Wow, ona je odlična. To je nevjerovatno. Dopalo mi se. Idemo dalje. A sljedeća torta sa srcem. Srce je ukusno. Sviđa mi se. A kakva je torta? Sad ću i nju probati. Wow! Torta se bukvalno topi ustima. Mnogo mi se sviđa. Ekstra. Ali to nije sve. Ostala je posljednja torta. Prvo ću probati leptira. Obožavam čokoladu. Leptir je ekstra. A sad je vreme da probam i samu tortu. Baš me zanima kakav je ukus. O, da? Oduševljena sam. Sve je bilo jako ukusno, ali pobedio je Tyler. Da, svaka mi čast, to. A sada želim da probam tortu u stilu Barbie, jel može? Dobro, unuko. Sad ću napraviti sve. Marshmallow, zvuči zanimljivo. Da vidimo. O, tako mekani. Jao. Gledajte. Jao, ti nikad nećeš porasti. Gledaj, zalepit ću marshmallow na tortu. Da, odlično, imam dobru ideju. Prvo ću sipati nutelu na suknju. Tako je, ekstra. A zatim ću staviti marshmallow. Eto. I još. I još. Da.
Šta, čekajte, nema više. O, šteta. A, tačno. Ostalo mi je ustima par komada. Jo, fuj, dragi, nemoj. Uzmi bolje moj marshmallow. A ja ću zalepiti šareni marshmallow. Eto. Ispalo jako slatko, a zatim ću dodati srca. I moje lepo odelo je spremno. Gledajte, šefe. Nije loše. A meni će trebati rukavice. Uzimam marshmallow i dodajem zelenu jestivu boju. Ostalo je sve dobro promešati. To je to. Testo je gotovo. Razvući ću ga i napraviti novu haljinu za lutku. Da. Suknja je tu. Zatim ću staviti kaiš i topić. Eto. Uz pomoć lopatice ću ukrasiti našu haljinu. Dodat ću par detalja i lepe šare. Divno. A sada treba zalepiti cvjetiće. Eto, moja Barbie u zelenoj haljini je spremna. Mala, jesi li spremna da probaš naše torte? Prijatno! Wow, kakva lepota! Prvo ću probati tortu kuvara, da! Ukus marshmallowa, predobro! Oduševljena sam! A sljedeće na redu neka bude ova torta! Izgleda jako slatko! Wow! I ukus je super! Da! To je neverovatno! I na kraju torta od Tylera! Da, dopada mi se! Obožavam marshmallow! Dakle, koju tortu odabrati? Mnogo je teško odlučiti. Dakle... Tako, pobjeda je tvoje, čestitam! O, hvala, unuko, baš mi je drago. I na kraju želim da probam tortu sa čokoladnim štapićama. Naravno, draga, može. Evo čokoladnih štapića. Uzet ću jedan. Cool. I drugi. Borba? Da, eto ti. Ja sam pobedila, a ti si razoružan. Ovo je neki vrtić. Ja već počinjem da ukrašavam tortu. Pažljivo ću rasporediti roze štapiće po celoj torti. Tako je. Sad je red na slatke konfete. Evo ih. Ja moram pobediti ovo rundi. Što više, bolje. Super. Ne, nisam preterao, taman je. I vezat ću mašnicu. Eto, sad moje torte izgleda kao poklon. Bako, ustajte. A šta? Ne spavam, skupljam snagu. Gotovo. I... udarat! Ja! Eto. I sad ću kratkim štapićima ukrasiti celu tortu. A u sredinu ću dodati mrvice. I poređati čokoladne jaja. Evo ih. Jedno, drugo i treće. Preslatko. A moje torta liči na pravo gnezdo za ptičice. Slatko. Hej, skloni ruke. Hajde sada ti. Dobro. Ja ću vrh torte ukrasiti čokoladnim kremom uz pomoć poslastičarske kese. Također ću dodati krem sa strana. Da. Ispadaju baš lepe šare, jel da? U sredinu ću staviti njušku ježa, a čokoladni štapići će služiti kao iglice. Eto. Moj čokoladni jež je spreman. Pa mala, hoćeš li da probaš? Wow, kakva lepota! Dakle, probat ću prvo ježa. Wow, ovo je jako ukusno. Zadovoljna sam. Sljedeće je torta u obliku gnezda. Wow,
prosto odlično! Baš mi se sviđa ukus! I na kraju poklon tortica! Takvu još nikad nisam vidjela! Neverovatno koliko konfeta! Probat ću! Štapići su ekstra! I torta je dobra! 100% ova torta je pobedila! Rešeno! Da, znao sam, ja sam najbolji. Tortice, wow! O, ja imam Oreo kolači, super. Baš mi se posrećilo. A ja sam dobila tabasco sos. Odvratno! A kod mene čokolada u boji, to mi treba. Sad ću izmrviti svoju čokoladu i napraviti od nje prelepu čokoladnu dugu. Gledajte. A sad ću uzimati po jedan komad i sastavljati od toga mozaik na torti. Crvena, naranđasta, žuta i sve ostale boje. Ispala je odlična torta. Izgleda super! Da, torta je veoma lepa. Vreme je da probam ovu lepotu. Odseći ću sebi pače torte. To je divno. O, da. Oduševljena sam. A šta je kod vas? A ja imam naočare od Oreo kolača. Hihi. Treba ih izmrviti. Ovako, još jedno. Da. Probat ću to. Napravila sam čokoladne mrvice. Izmislila sam novi način ukrašavanja torte. Stavit ću što više čokolade. Prelepo. Napravila sam pandu. Da, odobravam. Hoćeš da ti odsečem pače? Ne, nemoj, molim te, ne. Nemoj da sečeš moju pandu. O, ne, ipak si uradila to. Pa dobro, poješću onda pače. Hej, sad ti uzmi svoj tabasko i ukrasi tortu. Šta da smislim? Jao, to je prava vatra. Imam ideju. Pokušat ću da napravim pravi vulkan. A šta to radiš? Fuj. O, torta je prelepa. Oduševljena sam. Dakle, šta mi još treba? Čokolade, naravno. Narandačuje. Treba što više čokolade. Treba mi crna čokoladna planina. To je to, skoro sam završila. A sad ću dodati malo ljutog sosa tabasco. Ipak malo više. Pa dobro. To je to. Ovo je pravi vulkan. Ups, nešto nije u redu. Joj, sad će eksplodirati. Kakav užas. Sos leti u mene. Vulkan eruptira. O ne, samo ne u mene. Ups, izvinjavam se. Šta je to? Plašim se čak i da zamislim. A ja sam dobila ukusne bombone M&M's. Zadovoljna sam. To, a ja sam dobila kakao. Wow, super. Tu su još mleko i slamka. Sad ću da probam. Jao, mleko je prelepo. Napravit ću šlag od njega. Umorila sam se. Pogledajte šta ću sad napraviti. Stavljam ovo ovdje. Onda sipam šlag koji sam upravo napravila. I na kraju dodajem kakao. Tako je. Jeste spremni? Gledajte pažljivo. Jao, to nije baš prelepo. Ali nije ni loše. Može da prođe. To je baš smiješno. Ne, nije. Ipak ću odseći sebi pače ove torte. Dođi kod mene. O ne! Pala je. Kako to? Joj, sva sam u kakao. Dobro, neću jesti nožem. Tu je kašika. O, da, super. Veoma ukusna torta. Kakao i šlag su odlična kombinacija. Sada je na mene red.
Izvadit ću kašikom sredinu torte i pojesti je. O, da, to je ekstra. Hej, ovi moraš ukrasiti tortu. Ne brini, sad ću ukrasiti, ali prvo ću probati ovu prelepu tortu. O, da. Ne mogu da stanem, to je divno. A sada M&M's. Sipat ću ih ovdje. Onda sa strana, odlično. Dakle, to mi više neće trebati. A sada ove figurice. Juhu, kako je zabavno plivati u M&M'su. Cool. Što je? Hoćeš već jednom ukrasiti tortu? Ok, sad ću je ukrasiti. Ovako, odlično, izgleda baš lepo. Hej, plavi, gde smo? I ješće ovako. Šta to ona radi? Ne znam, ali izgleda da nas hoće pojesti. Šta? Da li stvarno želi da me pojede? Jao, šta se dešava? Neću se predati. Što? Ovaj ukras još iskače? Šta se dešava? Oho, wow, neočekivano. Pa dobro, ja ću jesti tortu. Napravila sam mnogo ukusnu tortu. Baš mi se sviđa. Vreme da saznam šta je u ovom sanduku. Baš me zanima. O, šta je to? Oho. Veoma zanimljivo. 2 kutije. Zveckaju. Kakav zabavan zvuk. Možemo plesati. O, da, baš cool. Hej, šta vam je? Zašto plešete? Ups, malo smo se zaneli. Dakle, otvorit ću pakovanje. Šta je ovo? Bombona? Dobro, sigurno je ukusna. O, smislila sam. Ubacit ću ih u ovu presu za beli luk. Treba što više bombona. A sad ću ukrasiti tortu prahom od ovih bombona. Imat ću najlepšu tortu, vidjet ćete. Da, ispalo je super. Svaka mi čast, ja sam majstor. Wow, to je zaista jako lepo. Naravno, jer sam ja profesionalac. A sada treba probati ovu tortu. Odseći ću ovaj prelipi komad. Izgleda neverovatno cool. Sad ću ga pojesti. O, ukus je divan. Jao, šta je to? O, ne, zašto je tako kiselo? Jao, šta je sa njom? Joj, sva sam zelena, kao žaba. Hej, a u čemu ste vi? Šta je sa mnom? Ne prilazi mi, treba je zalepiti trakom. Da, tako će biti bolje, super. Da, neutralizovali smo ovu kiselinu. Zašto mi to radite? Wow, čokoladna torta, to je super. Oho, koliko kreme, cool. A kod tebe? Žvaka huba buba. Da vidimo šta se može učiniti sa njom. To je najbolja čokolada na svijetu. Sad ću sve pojesti. Njam, njam. Ekstra. Da, to je divna čokolada. Opet si zaboravila, moraš ukrasiti tortu. Tačno. Da, sad ću uraditi ovako. Ove čokolade ću staviti u centar. I još ovu. Da, to će biti sa strana. Prelepo. A ovu čokoladicu ću probati. U stvari ne, stavit ću je ovdje. Tako je, izgleda divno. Napravila sam mnogo lepu čokoladnu tortu. Ostalo je samo malo. Imam još nekoliko Bounty čokoladica. Stavit ću ih ovako. Pa ja sam genije. A vreme je da odsečem pače i da ga probam. Jedva čekam. Hej, šta se dešava? Vidi kako treba jesti čokoladu. Njam. Šta? Pa
dobro, nastavit ću da uživam u svojoj čokoladnoj torti. Šta? I još malo. Hej, to je moja torta, skloni se. Baš si bezobrazna. Je li to posljednje pače? Ostalo je baš malo. Sad ću konačno probati svoju torticu. Čokolade su divne. A vreme je za zabavu, tako je. Hej, zašto si takva? Sva sam u čokoladi. Mada, čokolada je jako ukusna. Ne žalim se. Da, tvoja torta je bila baš dobra. A vreme je da i ja ukrasim svoju. Treba će mi krema. Napravit ću od ove plave kreme lepe šare na vrhu. Baš je ukusna. Ova boja mora je prelepa. A sada malo kreme boje lile. O da, izgleda super. Sad malo plave. Onda zelene. I na vrh ću staviti ovo. A sada, ko je ovdje? Ne prilazi. Ha, tako je. Nacrtat ću lice. Napravila sam slatkog monstruma sa zubima i obrvima. Napravit ću mu čak i usne. Wow, baš je lep. Sad bi trebalo da ga pojedem. Kašika. U stvari, šta će mi kad mogu samo polizati svu kremu sa torte? Ekstra. Eto ti. Hej, šta si uradila? Gotovo. Iznervirala si me. Sad ću te. Ne znam šta. Baš ti lepo stoji takav make-up. Jao, ponašaju se kao deca. Dakle, šta imam ovdje? Aha, podelit ću tortu na 2 dela. A sad ću iseći krug iz sredine. Ovako. Za sad sve ide kako treba. A sad mi trebaju moje žvakice. Ova žvaka je tako dugačka. A gledajte kolika je, super! Sad ću raširiti ove bele trake. Spojiti ih zajedno i napraviti jednu veliku žvaku. Tako je bolje. Stavit ću je gore, ovako. Da, izgleda baš zanimljivo, sviđa mi se. Sad mi treba ova velika kugla. A razvaljat ću je. Napravit ću veliku palačinku od žvake i pokriću tortu sa njom. Ispalo je veoma lepo, ali potrebno je još ukrasa. Stavit ću ovo gore. To je to, moja torta od žvake je spremna. Oho, tvoja torta je super. Treba izvući žvaku odavde i... O, to je baš ukusno. Daj meni, hoću i ja. O, prelepo. Imam kašiku. Sa njom ću probati svoju tortu. Jao, ukus je divan. A vreme je za balon. Pokušat ću da nadumam jedan. Šta je to? Mislim da si malo preterala. Joj! Nadam se da je u redu. Hajde brže da pojedemo njenu tortu. O, prelepa je. Njam, njam. Oho, ja sam u frižideru. Cool! Tu je sve tako veliko. Neka kutija. A ko ste vi? Ćao, mi smo šefovi. Moraš izvaditi papirić iz ove kutije. I tamo će biti ono što ćemo ti spremiti. Jel da? Onda hajde da počnemo. To je sandvič. Čekam od vas najlepši sandvič. Hajde da vidimo šta je kod Denija. On će spremati klasični burger. A šta je kod Teda? Wow! Ted je dobio puno slatkiša. Ostalo je saznati šta je kod Tiffany. To je nešto čudno. Ne znam kako će praviti sendvič od toga. Tiffany, izgubila si. Denija, šta je kod tebe? Kod mene će sve biti savršeno. Prvo ću iseći srce od hleba. Da, sad ću to staviti u toster. Hvatam. Miris je super.
Ostalo je sastaviti sendvič. Šunka, sir, salata, paradajz. I ne smem zaboraviti na sos. Posljednji dodir i to je to. Wow, nije loše. Ali moj sendvič će biti bolje. Ja ću uzeti Huba Bubu. A sad ću napraviti slatki sendvič od toga. Da, tako je. A punjenje će biti od bombona. Imam ideju. Dodat ću šećernu vunu. To će biti umjesto salate. Zatim idu kolači. To će biti umjesto paradajza. I na kraju šlag. O da, savršeno. Pokrivam sve vaflom i to je to. Wow, divno šefe. A šta ja da radim? Okej, ja imam lubenicu. To će biti umjesto hleba. Zatim stavljam luk, morski kupus, crvenu papriku i... Jao da, moram staviti još ovu smrdljivu pseću hranu. Ali šta da se radi, takva su pravila. Pokrivam drugim komadom lubenice i to je to. Odvratno, mislim prijatno. Okej, spremna sam da probam. Mamica, šta je to? Smrdi na pseću hranu? Fuj, to sigurno neću jesti. O, a šta je ovdje? Znate šta? Probat ću odmah 2 sendviča. Ovo je slatki sendvič. A to je klasični. Super! Ovaj sendvič je pobedio. Čestitam! Da, ja sam najbolji. Svaka mi čast. Ovog puta morate spremiti piletinu. Vidim da su svi zadovoljni. Hajde da vidimo šta su dobili. O, Tiffany ima piletinu jabuke, a šta kod Denija? O, ovo više liči na sastojke za tortu. Dobro, a šta je kod Teda? O, ne, to je prava kokoška. Jadan. Dobro, ja sam profesionalac. Moram je spremiti. Ali tako mi je žao. Jadna kokoška. Kokoško, ne mogu da te spremim. Leti odavde. Oho, jeste vidjeli to? Ostavila mi je jaje. Znači, treba ga skuvati. Tiffany, a šta ti radiš? Ja tražim dobro jelo. Ne, to ne odgovara. Ne. O, našla sam. Da, to ću da spremim. Prvo treba iseći jabuke. Divno. O, miris je super. Taman za piletinu. Dakle, stavljam piletinu u kalup. Dodajem jabuke, ulje, so i biber. Divno. Ostalo je to sve staviti u rednu. Ne sumnjam da će Wendy biti oduševljena. Tako je. Ostalo je malo sačekati. O, a mislim da je spremno. Wow, kakav miris. Piletina je spremna. Može da se vraća. Tede, pogledajte. Zar to nije divno? Bravo. Stisnut ću fil na kašiku. Šta? Tede, šta radiš? Skuvalo mi se jaje. Moram ga izvaditi. Odlično. Pogledajte kakvo slatko postolje za jaje imam. Stavljam jaje i to je to. Moje jelo je spremno. To su gluposti. Pogledajte bolje moje jelo. Uz pomoć fila ću nacrtati ovakvu slatku kokošku. O da, izgleda jako slatko. Wendy, završio sam. Super! Čekajte, a šta je to? Torta? Sa kokoškom? Pa dobro, probat ću. Wow, to je ukusno. Probat ću pače. Wow, nerealno. Baš mi se sviđa. Dakle, a šta je ovdje? Obično jaje. Pa, dobro. Ali očekivala sam nešto zanimljivije. Wow, a to je cela piletina. Super, sad ću probati. O, da, to je baš ono što sam htjela. Tiffany, čestitam, ti si pobedila. Njam, njam, poješću sve do kraja.
O, stvarno, ja sam pobedila. Hvala, Wendy. Baš mi je drago. Svaka čast, Tiffany. Najela sam se. Šta će biti dalje? O, super! Spremite mi koktel. O, Tiffany ima sve za lep koktel. Ted je dobio voće. O, a Danny je dobio nešto čudno. To je baš čudno, ali šta da se radi? Jadan. Ja sam spreman da počnem. Stavit ću svo voće u veliku kesu. Šef Tede, šta to radite? Sad ćete sve vidjeti, Tiffany. Istedit ću sok od ovog voća, ja sam jak. Da, odlično mi ide. Ne mogu da gledam to. Odlično. Dakle, napravio sam puno soka. Sipat ću ga u čašu. Ubacujem slamku i to je to. Gotovo. A ja ću sipati šampu u šejker. Zatim ću dodati pastu, penu za brijanje i sve ostalo. Pravi šef može napraviti lepo jelo čak i od najčudnijih sastojaka. Ostalo je sve promešati i sipati u čašu. Super! Ukrasit ću sve penom za brijanje. To baš liči na šlag. A preko ću narendati malo sapuna. To izgleda jako dobro, jel da? Čudno, to se ne sme piti. Tiffany, a šta je kod vas? Sve super. U blender stavljam sladoled od jagoda i mleko od jagoda. A zatim dodajem malo sirupa od jagoda i mančmala od jagoda. A sad ću sve to promešati. Čekajte, zašto blender ne radi? Šta je to? Tede, možete li da mi pomožete? Tako ste jak. Da, ja sam jak. Sad ću promučkati taj koktel. Eto, izvolite. O, najbolji ste. Dakle, sipat ću sve u čašu. A zatim ukrasiti šlagom i bombonama njort. Ubacujem slamku i to je to. A Wendy, možeš probati. O, kokteli super! Sve izgleda super. Probat ću ovaj. O, da. Obožavam sve sa ukusom jagoda. Oduševljena sam. Idemo dalje. Šta je ovo? Čekajte, ali to nije koktel, to je običan sok. Wow! Ovo izgleda baš cool. Jao! Zašto je ukus kao sapun? Povratit ću. Da, ovaj sok je pobedio. Kako neočekivano. Svaka mi čast, ja sam najbolji šef. Mjau. Emma, šta želiš? Pokaži nam. Ja hoću čokoladnu fontanu. Spremite mi, molim vas. Okej, a bit će urađeno. Treba će mi mlijeko. Otvaram i sipam sve u šerpu. Da, a zatim uzimam nekoliko čokoladica i dodajem u šerpu sa mlijekom. Sada sipam mlečnu čokoladu u fontanu. Kako lepo curi čokolada. A sada uzimam riblji repovi. O, obožavam ih. A nabošću repovi na štapići. Mislim da je tog dovoljno. Prijatno. A ja ću sipati Skittles u fontanu. Da, tako je. Hoću da moja fontana bude ukusna i šarena. A sada treba istopiti bombone. Treba mi više vatre. Da, tako je. Krenulo je. Kakva lepota. Nevjerovatno. Uspeo sam. Svaka mi čast. Mislim da je dovoljno. A ja ću napraviti zdravu fontanu. Prvo ću umutiti u blenderu brokoli, španać i rukolu. A dodat ću malo vode i promiješati sve to. Savršeno. Sipat ću sve to u fontanu. Bit će jako ukusno. Ali to nije sve. Na štapić ću staviti paradajz
krastavac i šargarepu. Odlično, a moje jelo je spremno. Emma, probaj. Sve izgleda super. Čekajte, šta je to? Riba? Okej, hajde da probamo. Možda nije prava. Miriše kao prava. Znate, ne jedem to. Oho, je li to fontana od povrća? Probat ću, a nikad pre nisam probala takvu. Zanimljivo. Ne, nije nešto. Ne sviđa mi se. Opa! To je marshmallow. I fontana je tako lepa, šarena. Jedva čekam da probam. Wow! Kako ukusno! Mnogo mi se sviđa. Njam, njam. Ova fontana je pobedila. Pa to je moja fontana. Ja sam pobedio. Maco, to je super. Tu. Sad će jutarnje mleko izaći iz mene. Sada želim nešto u aparatu. Smislite šta da stavite u njega. Hajde, verujem u vas. Odlično, ja već imam ideju. Napravit ću aparat sa žvakama. Žvake moraju biti okrugle. O da, to je najlepša žvaka na svetu. Imam hubabubu različitih boje. Prvo treba sve razvaljati. Super. A sad ću iseći krugovi. Da, tako je, odlično mi ide. Vadim jedan krug i pravim kuglicu od njega. Da, još malo. Savršeno. Gledajte, to će biti žvaka za aparat. Napravio sam puno različitih žvaka. Sad ih mogu sipati u aparat. Da, izgleda ekstra. Može da se služi. Emi će se svidjeti. Mjau, a ja imam bolju ideju. Treba mi akvarijum sa mojim omiljenim ribicama. O, tako su ukusne. Mislim, lepe. Uhvatit ću sve ribice mrežom. Odlično, a sad ću ih staviti u aparat. A gdje sam već sipao vodu, lepota. O, kako zanimljivo. Dakle, vreme je da i ja nešto napravim. Ja volim da pravim ukusnu i zdravu hranu, tako da ću iseći voće na kockice. Prvo ću iseći zmajevo voće, a zatim ananas, a zatim mango i pomoranđu. Da, svaku voćnu kocku ću staviti u kalup. Imam puno okruglih kalupa za led. Ostalo je samo sve preliti želeom. To će biti jako ukusno. Pokrivam i čekam da se stvrdne. A vreme je da proverim. Zaledilo se. Odlično. Sad ću staviti sve ove kuglice u aparat. Da, to je zdrava verzija žvaka, koja neće pokvariti zube. Prijatno, draga. Wow! Jesu to ribice? Nevjerovatno. Možda mi se čini to. Pokušat ću da izvadim jednu. O ne! Nije mi se učinilo, to je prava riba. Neću to jesti. Dobro, probat ću nešto drugo. Ovo izgleda lepo i liči na aparat sa žvakama. Roze žvaka. Sviđa mi se. Također mogu napraviti balon. Super. Akvarijum ću skloniti. A šta je ovdje? Zanimljivo. Opa! Ispali su žele bombone. Ukusno. Sviđa mi se.
Ovaj aparat je pobedio. Želim još. Stvarno? O, a moje zdrave bombone su najbolje. Sada morate spremiti nešto sa jagodama. Sigurna sam da ćete uspjeti. Sa jagodama? Dobro. Mjau. Naravno. To je lako. Hoćeš jagode, znači? Dobro. To će biti najlakša runda za mene. Dakle, trebaju mi jagode. Nabošću jagode na štapić. Ovako. Da. A sada uzimam čašu sa jagodama i stavljam štapić unutra. Super. Ostalo je dodati još par štapića. Lepota. Moj super desert je skoro spreman. Ema će biti oduševljena kad vidi ovu kulu od jagoda. To je to. Mogu početi da ukrašavam. Dodat ću krem od vanile. Tako je. I ukrasit ću sve kolačima. O da, kako slatko. Jeste vidjeli šta sam napravio? Mjau. Nije loše. Iako bolje da moje mačji oči to nisu vidjeli. Ja sam smislio nešto mnogo bolje. Uzimam balon, umačam ga u čokoladu. A sad će mi trebati oštra mačja kandža. Eto, nema više balona. Odlično. Ovom čokoladom ću pokriti kulu od jagoda. A zatim ću dodati malo detalja. Da li vas to podsjeća na nekog? Ja sam već isekla jagode. Planiram da napravim cheesecake sa jagodama. Sipat ću jagode u kalup, gdje sam već stavila keks. Odlično. A sada dodajem fil i stavljam u rernu da se sprema. To je to. Pogledajte kako to lepo izgleda. Ema, završili smo. Wow, koliko jagoda! Super! Hoću da probam prvo ovu kulu od jagoda. Kako ukusno! Želim još! To je nevjerovatno! Da, mnogo mi se sviđa. Šlag i jagode su odlična kombinacija. A sad ću probati ovaj cheesecake. Odmah mogu reći da je to spremila baka. Njen kolač odmah prepoznajem. Dakle, ostalo je posljednje jelo. Ne vidim jagode, a verovatno treba istopiti ovu čokoladu. Upravo sam. Pogledajte, čokolada se topi, a vidim jagode. Mogu probati. O Bože, šta može biti lepše od jagoda u čokoladi? Mačak je znao šta treba spremiti. Dakle, ovo jelo je pobedilo. Mjau, da, ja sam najbolji mačak na svetu. Naučit ću i vas da kuvate.